Obično treneri kažu da rezultat nije bitan u tim nekim prvim utakmicama, ali s obzirom na uslove, s obzirom da je to prvi meč, ipak je bilo značajno i zbog atmosfere pobediti ovu utakmicu. Jeste, naravno da je važno, mi znamo šta očekujemo i šta nam je trebalo u ovoj prvoj utakmici, videlo se da dobro trčimo, videlo se da već počinjemo da imamo prave navike, tu kontakt igru, agresivnu igru, to je sve dobro izgledalo danas. Imali smo danas i jakog protivnika protiv sebe, ipak je to ekipa koja je u vrhu zone, koja ima ambicije da bude u ovom rangu u kome smo mi sada, tako da kažem, sve to lepo izgleda, nadam se da ćemo od ovoga ići sve bolje i bolje. Obično te prve utakmice prave se kombinacije i u prvom i u drugom poluvremenu. Mi smo sada, upravo meni je možda i najteži posao bio da rasporedim sve igrače, da rasporedimo opterećenja, s obzirom da će neki mlađi igrači već sutra imati još jednu utakmicu, tako da vidimo sve, s tim što ćemo posle već ići na neke malo duže minutaže, na veći broj utakmica gde će igrači podeliti i da imaju svi dobru minutažu, da svi imaju i cele utakmice odigrane, jer polako ulazimo i u takvu fazu da treba sklapati tim. Videlo se tu već otprilike šta je to što treba uklopiti da bude zajedno. Ovog puta se vidi i da ćemo imati pravu konkurenciju, imat ćemo i igrače koji će moći i sa klupe da urade nešto i igrače koji će moći da uskoče umesto nekih koji ne budu mogli da igraju. Možda smo dobili ono što u stvari, što nam je možda falilo u prvom delu prvenstva. Treba imati u vidu da ste u fazi kada su po dva treninga, kada su noge teške, kada se radi teretana? Jeste, međutim mi se u tom pripremnom periodu ne obaziremo mnogo na to, gledamo da ukupno doziramo ono kako treba. Spremni su oni na sve to, igrači znaju da tu mi prvenstveno gledamo da uradimo na treninzima ono što treba da se uradi, ovakvu utakmicu smatramo kao još jedan trening, tako da sve to, kažem, ide za sada kako treba, nemamo povrede, malo problema sa virusima danas, Slobodan Stojković nije mogao da igra zbog temperature koju je jutros dobio, tako da jedino su nam to problemi, ostalo sve ide kako treba. Rekao ste, mladi će imati utakmice, kada, s kim? Sutra igraju sa omladinskom ekipom protiv Jedinstva i oni će tako biti opterećeni malo više, zato su danas imali manju minutažu od ostalih. U utorak idemo u Mrštane protiv Moravca i sledeću subotu opet igramo u Zaječaru protiv Timoka, zatim ide serija utakmica koje igramo ovde na svom terenu ponovo.